Pred futbalerima Borca je komšijski derbi. Gostovanje u Ivanjici je uvek bilo teško, jer Javor Matis je prava domaćinska ekipa, koja najveći deo bodova osvaja pred svojim navijačima. Ivanjičani su trenutno na 8. poziciji sa 33 osvojena boda i sutrašnji susret im je od velikog značaja u borbi za plasman među prvih 8 ekipa. Ipak i Borac ima svoje ambicije. Čačane očekuje grčevita borba za opstanak u eliti i svaki bod donesen sa strane ima dvostruku vrednost. Izdanja polena Mladena Dodića u prolećnom delu sezone ulivaju nadu da se sa ovog gostovanja može doneti bar bod, bod koji bi mogao da bude i odlučujući u borbi za opstanak. Prednost Borca je svakako i sam Mladen Dodić, koji odlično poznaje sutrašnjeg rivala, jer je sedeo na klupi Javor Matisa. Za Javor me vežu izuzetno lepe, prijatne uspomene. I učesnik sam tog, da kažem, komšijskog derbija više puta bio, ali kao trener Javora, po prvi put u ulozi trenera Borca. Svestan značaja ove utakmice, kad kažem da me vežu lepe uspomene, to je bilo nekad, sad su bodovi u prvom planu i Javoru i nama. Javoru za play-off, nama za opstanak. I zbog toga je ovo i jeste derbi. Sve te utakmice izazivaju izuzetno veliku pažnju ovih četiri superligaša u malom u Moravičkom okrugu. Najveća borba će se svakako voditi na sredini terena, a tu će veliku ulogu imati Milan Marčić. Vezista iz Zemuna očekuje jako tešku utakmicu. Svestan je snage rivala, ali veruje u sebe i svoje saigrače. Očekuje nas jako teška utakmica protiv kvalitetnog i iskusnog protivnika. Mi ipak gledamo samo sebe i ubeđen sam da ako budemo dali sve od sebe, možemo stići do važne pobede. Atmosfera u svačionici i rad su na visokom nivou. Na nekoliko utakmica nismo bili miljenici sreće i nadam se da će nam se ona osmehnuti sutra u Ivanjici. Slično razmišlja i Marko Marinković. Veruje da Borac može do povoljnog rezultata u duelu na stadionu Kraj Moravice. Naše očekivanje pred ovu utakmicu su naravno uvek pozitivna. To je lokalni derbi i uvek se od tog derbija očekuje mnogo. Naravno, mi smo imali, kao što znate, jako težak raspored ova prva tri kola. Smatram da smo igrali dobro, ali da možda nam je falilo malo te sportske sreće i nadam se, to jest siguran sam da će nam se ona vratiti sada u Ivanjici i da ćemo doći iz Ivanjice sa povoljnim rezultatom. Motiva igračima Borca neće nedostajati jer je važnost utakmice velika. Dodatni podstrek će im svakako biti i podrška sa tribina jer se očekuje da put Ivanjice krene veliki broj navijača iz Čačka. Uz njihov vetar u leđa, lakše će se stići do povoljnog rezultata, nadaju se u Borcu.